Ljudi moji, ovo što sam vam danas spremio, znači niste svjesni, niste spremni da vidite ovo što ćete vidjeti. Attack on Titan fanovima treba zabraniti internet, jer oni nisu jebeno normalni što rade. Jer ljudski rod jebeno nije normalan. Ovaj video će sadržavati puno 18+ sadržaja, ali ne s moje strane nego s njihove strane. Puno cringe situacija, tako da vas, vaš omiljeni doktor moli da popijete tablete za smirenja, jer će vam trebat. Dakle, Levi Ackerman cosplay. Dobro, to je jedan lik iz Attack on Titana, nije cijeli Attack on Titan, ali ovo je definitivno najgorije za sad. Znači, neke slike koje ćemo vidjeti, ispirat ćete oči sa punom zbog toga. I meni je jako žao zbog toga. Ali ne mogu vam pomoći, kliknuli ste na ovaj video svojevoljno. Kao što vidimo tu ovu lijepu slikicu od kojeg me odmah oči zabole. Znači, on... ja ne znam kako bi ova objasnio. Ovaj tu lik bi trebao biti kao valjda gospodin Levi, a ovaj tu dečko je Erwin, što znači da je ovo gay ship iz nekog razloga. Počet ćemo se uzdržano, neću odmah na početku. Hoće li meni neko, molim vas, objasniti kaj je ovo, zašto je ovo i zbog čega ima samo 7 lajkova? Mislim, znam zbog čega ima 7 lajkova. Ne mreš biti muški u tome, ili očito možeš. Napišite mi u komentare. Ja ne znam šta se dogodilo s njegovom facom. Pokušaj nečega. Ja čak ne znam jesu ovo pravi trbušni mišići, for fuck's sake. A valjda jesu, ali nećemo ga previše osuđivat. Dame i gospodo, imamo trenutačnog pobjednika sa skrivenim brojem lajkova, jel pitam se zašto. Ajde još jebeni kostim. Spremačice mogu razumjeti, ali ova uha gore od mačke ili cucka od kojeg su kurca već, ne mogu. Koliko god se trudio ne mogu. Iako mi se sviđaju ovi mačevi i ovaj kurac, cijela oprema mi se sviđa. Ali šta je ovo? Zašto skrivaš lajkove? Želim vidjeti koliko je ljudi lupo i lajkalo to, iskreno vam kažem. Ja se iskreno nadam da je ovo ženska osoba, mislim cringe bi bilo i da je ženska osoba. Muški lik, tak, ta fuck. Ako već radite pizdariju za lajkove, radite ju kak se spada, molim vas ko boga. Šta je ovo? Ovo je bio kostim za mačkare, očito, i kao u fazonu Demon Eren i neku Levi au. Vilenjak Levi, ta fuck. Mislim je visine vilenjaka, ali ta fuck. Ne valja sa fanovima Attack on Titana. Ozbiljno vas pitam. Ovo više nije normalno. Instagram vam treba zabranit. Jaj, našel sam. Jaj, Erwin, jaj, majku vam vašu. Lajkajte video da si isperem oči, hvala. Šta je ovo? Kako je ovo? Zašto je ovo? Zašto šipate dva muška para? Zašto? Jel može neko objasniti zašto? Jebeno šipate dva muška para. Zašto? Zašto ova slika izgleda ko da je jebeno skinuta sa OnlyFansa? Ali ozbiljno vam kažem, oh my god, frajer je stripper ili plesač? Ne, frajer je stripper definitivno. O bože, ja se ispričavam svoj djeci koje ovo gledaju. U njegovo ime što je glup. Ta fuck? Zašto? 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 Jednostavno zašto? I opet zašto? Ja ne mogu logično nešto smisliti jebeno prostu proširenu rečenicu nakon ovog što sam vidio. Ali ozbiljno ne mogu. Može li mi neko objasniti ovu sliku? Kao u fazonu piše Levi i Eren. To su dva muška lika. I vi njih šipujete. Vi njih jebeno šipujete. Šta ne valja s vama? Šta ne valja s vama, ljudi moji? Ja se ispričavam, ali ja ne mogu više ovo gledat. Dok si ja sad pem trljat oči sa sapunom, vi lajkajte video, komentirajte video, predložite drugi anime koji bi mogli staviti i gledati cosplaye u komentare dolje, pretplatite se na kanal. A ako te zanima top 5 najemotivnijih scena u Zmajevoj kugli, ovdje je video koji želiš pogledati, vjeruj mi.